So we can break apart the hit me if I seem a little unimpressed with this. An antisocial pessimist, but usually I don't mess with this. I pozdrav svima ljudi, sa vama Čirović, radit ćemo Q&A, znači pitanje i odgovore. Sa mnom su tu Ivanković, Ljapi i Roman, nek se predstave momci. Ćao, ja sam Roman. Kako bi rekao Ivanković, jel treniraš, što treniraš? E, ajmo idemo na pitanja. Prvo, neću sva čitati, od kada igraš Samp? Samp igram od 2013. godine, čini mi se. Pitanje od Escobar FG, pozdrav za Milan X, Milan Vujnić. Pitanje od Escobara, kako si počeo sa tim, ko je bio prvi ovner na serveru s tobom? Znači, počeo sam, pisao sam istoriju servera, znači, počelo sve 30.8.2014. To jest 29.8. ali se otvorio 30.8. sa skriptorom Nathan Diaz. Prvi vlasnik je bio Matke. Da li si nekad bio u situaciji da ono zatvoriš server? Ne, znači, bilo je par situacija kad se ceo staff team raspao i ja sam ono kao, šta ću sam, da li gasim server? I nisam odustao, evo vidite da se to ipak isplatilo, ali bio je jedan trenutak kada bukvalno ono sam sam ono baš zapustio, znači svaki dan sam bleo napolju do 1 ujutru fazon i baš sam ono sam zapustio, svaki dan je bilo oko 40 igrača, ime servera je stajalo svaki dan kao monija po 8 sati i nikad se nije dao monija, ne znam kad sam ušao na server. I onda je tu bio Rajković i ja kao, brate, ja ću da ugasim ovo, i on kao, nemoj, i onda smo obe plakali. Bez prdnje. I tako, idemo dalje. Da li ćeš ikad zatvoriti FG? Pa sad zavisi u kakvim situacijama, ali po trenutnom stanju ne. I da se čak cijela ekipa raspadne, ja ću ono ostati i trudit ću se da sve vratim u normalu. Tako da izaberite ja server, tu. Ko tebe jebe, izaberite server koji već ono dugo rade preko godinu, dve, jer nemojte gubiti vremena na serverima koji se otvaraju i trajeće maks mjesec dana. Ja sad ne reklamiram sebe, reklamiram sve ostale servere koji imaju po 200, 300, 1000 igrača, znači Skill Arena, San Marino i Old School i dalje tako. Idemo dalje. Ma ja letim samo u nebo. Gdje je čokoladno mlijeko? Ne znam da li čujete, sad ću da lupim u ekran. Popijeno tetrapak. Da. Pozdrav za Peđu, šta su ovo krenuo avion? Luka Petrović može pozdrav za pitanje da li će nekad druženja na TSS svi zajedno pričamo, pa... I ono kad bude ono pevanje, ali to zajedno svi pričamo, nema toga ništa, svi će prekidati jedni druge, svi će smarati admine, zašto ovo, zašto ono, tako da verujem da ne. Daniel, ko bi na kojem sam servisu prvi put igrao? Počeo sam da igram na Srbiji roleplay, znači skino sa GTA, sjećam se da bio sam kod bolnice, tu je bio negdje blizu spavn, ubio sam igrača oko bez veze i jailao me admin na 15 minuta dm. Ja kao, šta sam uradio, kao ubio si igrača, ja kao nisam znao da ne sme. I on mi ostaje u jailu, ne znam ko je bio, a tamo sam počeo. Idemo dalje. Nabro najbolje skriptere i mapere po tebi. To, ne pratim to. Ja imam svog skriptera, mapera nemam. Gledam rad svog skriptera, ne drugog. Tako da nema odgovor na to pitanje. Zudin Tokić može pozdrav. Marko Bogdan, da li prašaš ljudima? E sad, svako ko je bio na FG baš ono duže od 5 mjeseci, zna koliko puta sam opraštao cheaterima i sve. Skoro je neki Damir Boss stavio status za mene da sam ja kao ološ, da ja držim server zbog para, da igrače gledam kao novac, da su mi bitni pare od igrača. Zato što je dobio blacklistu, znači blacklistu on je na serveru, zašto? Ne znam koji dan bio, nebitno.
Znam da je jedna Milica, ona igra na serveru, žensko donirala za organizaciju sa svojim bratom. I taj kreten, taj Damir, što kreza onaj lik, ne, briše mu dupe keva i dalje. Došao je on nju vređa da je devojka kura, devojka ima 15 godina, on kaže da je kurva. Ona mene zvala na Face, ja je pitao, ja pita šta to radiš, on kao šalim se, ja kao Milice se šali i ona dobro nije zaplakala, devojka baš mi bilo žao i ja je banovo. On ulazi danas na TS, ja naravno ban ćao i onda stavio taj status, znači ja sam samo realan i zaštitit ću svakog igrača bez obzira da li je muško, žensko, da li je srednji pol kao Roman, ali ono, idemo dalje. Znači uvek praštam ljudima, ali Pa naravno. treći, četvrti put već ne, kad preteraju. A Da li sam da, bio pa sve dobar ima admin u svoje FG? granice. Šomila vezi, da li sam bio dobar admin u FG? Ja ne znam na kom si serveru bio admin, ali ne sjeća se kod mene bio. Kako si okupio ekipu na FG? E, ovo je zanimljivo pitanje. Mislim, nisam je oku... Gledaj, opet mi se okrenuo avion. Nisam je... Fortnite. Da se portam, ja... Evo, portam te. Evo ti, Romane. Aj, pusti mene, Časko. Daj padobran, daj padobran. Ko te jebe, ja ću trći. Pusti me u okean. Evo ti vodu, ajde. Eto. Ajde, portaj me. Ja vozim. Neko sportu Gde je baš. ovaj Ivanković? Znači, Tek kako sam zimi, neka okupio ekipu na nastavi. FG? Pa... To nije ništa Aj, samo me okupljanje... portaj, brate, do Romana mi je. Ma beži, ba nek te porturaš. Ja sam krenuo od nule, bez ikakvog RP znanja, bez pomoći. Prva osoba koja mi je pomogla kad sam napravio sam ser jeste moja Keva, znači koliko to... ovdje se stvarala godus ova vozila. Čekaj da prođemo odavde. 9 FPS. Znači jeste moja Keva sad zašto? Zato što... ja tad nisam imao svoj novac, ja sam ju zamolio da li može da mi pozivi nekih 3000, 30 evra da kažemo, ajde ne znam svi koliko je dinar. I ona mi je to dala, ja sam rekao obećavam da ću vratiti. I ona mi se nasmejala i rekla ne moraš. I platio sam 10 evra sam server, 50 slotova, to je tad bilo skuplje. I skripteru sam poslao 15 evra za update, znači Diazu. I ono, polako je se sređivao server. Sad kako sam okupio ekipu, oni su vremenom sami dolazili, dobijali admine i tako dalje. Ide, čekaj da ne upadnem vodu, idemo dalje. Kako si otvorio server? Kako? Pisao sam izmjeru. Koliko se donira za admina? Znači za admina, skoro je moglo se donira, sad ću pokazati. Opa. Evo, 2000 bio A1, ali to više nema. Prošao voz, idemo dalje. Ko je najveći donator? Evo Uroš, Uroše, ovo si ti pitao, veruj mi da nisi ti. Najveći donator ikada je... Neću da ga reklamiram, ali jeste Shade, znači... Koliko je cifru dao, ali... Preko 400 evra donirao, to je sigurno. I to sve preko uplatnice, znači on je dosta pomogao serveru i zahvalan sam mu na tome. Ali me dosta puta zajebao, na primjer zadnji put je rekao poslat ću ti 100 evra, daj mi admina. Ja sam mu dao i naravno nije poslao, nema veze. Ko ti je dao ideju za sam server? To ono, sam. Pitanje, kad si počeo igrati, i jel više vo... Kad si počeo igrati 2013. tako nešto? Da, kad si počeo igrati, jel više voliš DM ili RP? RP? Pozdrav za Ćirović Enigmu. Odgovaram mu Pastore Zara. Čmar. Ovaj muš radi upitnik, bože. Idemo dalje. Da li istina si muška kurva? Jesam. Da li istina ono što su pričali da je Kika? Slušaj, pitanje. Da li... Čuti. Da li istina ono što su pričali da je Kika muško? Da li razmišljaš da promeniš administraciju ili ime servera ili da ga zatvoriš? Padam avionom, jebote. Ne, Kika je žensko, znači bili smo tu 2-3 mjeseca, zabavljali smo se, ono, to je bila sve preko Sampa i sad zašto je to ono prestalo, znači niste ono da budem u Sampa vezi i teo sam ono da je upoznam vrlo i to, ali dobro, to je sad nebitno,
Čirović jebač, idemo dalje. I da li da promenim administraciju? Trenutno niko u administraciji mi ne smeta, znači ne bi nikog menio jer su svi oni tu zaslužili. Neko je donirao, ali ono, taj ko je donirao ponaša se loše. O, pašću u vodu, ne! Dobre. Biće izbačen. I idemo dalje. Ni ne planiram da ga zatvorim i ni da menjam ime servera. Neko taj Fusion Gaming je unikatno. Ako Nije. možeš ti nastigni. Pa ne mogu da stignem, brate. Ja U stvari mogu, ja imam Hydro, ti imaš Hunter. nemam ništa, imam pešaka. Gotov si onda. Hoće li se vratiti Diljak na server? Može ono svakako se vratiti, ali ne sa pozicijom vlasnika. Može krenuti opet od helpera, smo mu 4 puta vraćali vlasnika. Iako mu se ne sviđa, ne mogu da vratim 5. put. Šta te inspira se otvoriš sam server do sada? I predzadnje pitanje, što ne ubaciš? Da može se kupi helikopter ili avion? Razmišljali smo. Razmišljali smo o tome, ali mogu ja to odmah da uradim, ali sad hoću sačekam još da skupe igrači pare, jer će sigurno helišće biti nekih 10 miliona otprilike, tako nešto. Nećemo svakom dati heliš, mislim. I zadnje, ali i moje najdraže pitanje od Marka Rajkovića. Da li bi jebo moju babu? Sire, opleo bi je. Znači, kad bi je Neke stavio na sigurno. krevet, znači, on je sisao kao, oh, Rajkoviću, zovi babicu. Ajde, babu, nego što bi ti dedo otrsio. I tebe, brate. Tako da, to je to što se tiče o Q&A, ostavite like. I samo zamolim ove ljude što će naravno hejtati zbog svega što sam, ono, što kao radim, ali uglavnom, ljudi, ono, predstave lažnu stranu priče, a mene niko ne sasluša moju stranu, kao, a boli huvo, znaš, ali ako te druže boli huvo, nemoj hejtati, razumeš, a ne znaš celu priču, to uvek, to je ono najveća greška kod svih, jer hejtaju, a ne znaju priču. I uđite na FG, osjetit ćete magiju. Osjetit ćete Uđite na brzinu. FG. To. I eto, Uži. ko me hejta, nek napiše dole komentar zašto, ja ću mu sve reći. Ja priznam da smo u prošlosti, ono, pre par 6-7 mjeseci, ono, baš se nekako ponašao, ono, kako Balamo. kažem, ne balavo, uopšte ne balavo, mnogo bahato, ako možete reći. Pa, B isto mu dođe. Pa E, to dobro, će tebi malo nešto da udarilo bude te isto. slabo u glavu, šta? Tako da, to je jedina moja greška u sebi, zameram što sam uradio, to što sam se kurčio, što sam svima prozivao majku i to. To si izvinjao 100 puta, ali zajebeš jednom, teško ćeš ikad povratiti to. I evo upravo je stiglo, čekaj, stiglo je još jedno pitanje. Crko se ne veze. Stiglo je pitanje, ali na Messenger, stani. Nabroj mi razloge zašto ljudi ne igraju na FG. What the fuck? vidi, to je lepo ko vazduh, ne veze. Znači, zašto ljudi ne igraju na FG po mom mišljenju? Ili zašto su prestali? Mislim da je najveća greška, veća nego od mog kurčanja, jeste bila ta global restart i što sam prekodao preko 30 global restarta i ja znam da se sve to teško zaradi, sve, pogotovo sad kad su ovako veće manje plate. I znam sve, ali evo, trudimo se već 3 mjeseca bez restarta. Nikad zadnjih par, da, zadnju godinu, eto, ne kažem par godina, nismo namjerno radili global restart. Uvijek je bio problem, na primjer, zadnji put je bio problem skripteri, znači kad se menja skripter, logično, menja se i znači, global restart ide, to ne može, jer drugi sistemi sve, nećemo da se zbuga sve. A dok je Gordon bio tu, jeste što je Gordon baš bio zapušten lik, baš ga brigalo za bolelo ulaz za server. Ja sam slao novac za updateove koji nisu bili završeni. I znači stvarala su neka crna vozila, to niko nije znao da reši, znači čak ni Dimi koji je pravio mod, ali nebitno. Sad zašto ljudi ne igraju na FG prvenstveno zbog global restarta?
zbog mojih godina i zbog mog kurčina što se kurčio i po mom mišljenju server je kvalitetan, znači da će neko reći da je glup, da je sranje, ne, to mi iskreno ne zanima jer ja prvo znam za sebe da je server kvalitetan, server koji ima preko 100 igrača je kvalitetan, naravno postoje bolji serveri, svako ima drugačije mišljenje. Nekom je bolji Balkan School, nekom je bolji Old School, nekom je bolja Skill Arena, nekom je bolji FG. Znači, to je uvek tako, znači, sad, koji serveri se pokažu najbolje, oni će uspeti, znači, trenutno Skill Arena i to je to. Znači, to je to što se tiče ovoga, već koliko traje klip, 15 minuta, pa A sam... zamolio bih te odgovori na moje pitanje, isto sam postavio na statusu. Postavi ga ovde pred svima. Pitanje je da li bi mi pozajmio 500 evra i izbaci status, spavate li mirno vagu si, ne li vam pleme, Bajrama. Da ti dam 500.000, evo, pred svima. E, ne minuto, vrate, ne, nisi lepo razumeo, Dao ne. sam ti, evo. I E, to je to to, dokaz. ljudi. Like, share, subscribe, hvala što ste gledali i uživajte.